Čuvarska služba u ovom delu Banata je postala ogledna za mnoge poljočuvarske službe u Srbiji. A iako se suočava sa brojnim problemima, zahvaljujući zalaganju rukovodstva i zaposlenih, daje svoj puni doprinos u zaštiti imovine i bezbednosti zemljoradnika. Nalazimo se na kraju žetve. A ovih dana najaktualnije je završetak žetve. Žetva je bila uspešna, ja mislim da će sutra biti završeno na teritoriji opštine Zrenjanin. I ono što bih posebno želeo da naglasim zašto smo se i okupili i sazvali ovu konferenciju, to je da ljudi ne pale strnjišta, da se uzdrže još, da čekaju. Videli smo ovde na ulazu u Zrenjanin od pravca Lazareva jedan požar koji je zahvatio, mogle da srada i šira i okolina, znači apelujemo na ljude da ne pale. Imali smo 4-5, otkrili smo počinioce, to su bile velike količine, bilo je dosta štetak, da su komboji prelazili masovno preko kukuruza, šećerne repe, suncokreta, nikada nije bilo kao do sada takvih šteta. Među problemima koje valja preventivno rešavati je i problem odoravanja nakon žetve. Takođe da ne odoravaju sada kada počnu da oru njihove njive, imamo primere na žalost da se odoravaju putevi, ne daj Bože da padne kiša ili neko nepoznat koji ne zna ovaj naš teren može doći do udesa i apelujem na ljude, ima zemlje dosta, ali ima negde, verujte, gde je uzoran put, sam asfalt. Postoji problem masovne krađe i seče drva, koje izvode neodgovorni pojedinci sa višestrukim prekršajima. A što se tiče drva, tu su masovne krađe. Najveća krađa je bila u Knićaninu, gde smo uhvatili počinioce. Dva puta se vraćala policija, treći put je nameštena prijava, da ne kažem koliko ima, šta ima. Mislim, to je bio u pitanju kamion drva. Ono što je žalosno, taj počinioc je više puta uhvaćen. U toj teritoriji našem poljočuvaru je slomljena ruka i mi bukvalno, verujte, ne znamo šta da radimo, kako da se izborimo, jer ti kradljivci kada dođu kod sudije, oni plate 4-5 hiljada dinara, njihova računica je, pa platimo 5, zaradimo 50 ili više. Ovih dana je od strane poljočuvara stiglo preko 100 prijava kod sudije za prekršaje. Poljočuvarska služba obaveštava poljoprivrednike da neće biti onih koji neće biti procesuirani, a uhvaćeni su u prekršajima, zaključuje šef poljočuvarske službe u Zrenjaninu Branislav Lazić.